Ono što su Zdravko Čolić i Mitar Mirić za dame srednjeg veka, to je Saša Kovačević za srednjoškolke i devojke koje pohađaju osnovnu školu. Mi ćemo ovoga momenta ugostiti istog dečka. Saša, gde si? Snimi, snimi, brzo, brzo. Evo je, evo je, tu je, tu je. To je moja nova devojka, nova devojka. Znači, ona sputaš pesnicu, ona da me gledaš. Zato što te gledam, šta ćeš da kažeš? Subota, 20 časova, nedeljni TV magazin Planet.